Takmičar elite Marko Janjušević Janjuš sinoć nije odoleo svojoj bivšoj ljubavnici Maji Marinković. Čim je Marinkovićeva začula prvi takt pesme Lagala me jedna Maja, prišla je Janjušu, a on ju je zagrlio i zapevao na sav glas stihove ove pesme. Zbog ovoga je Anelija Ahmić izgorela od ljubomore. On joj je prišao, a ona ga je terala od sebe. Garo, dođi, dozivao ju je Janjuš. Neću, nema potrebe, nije smešno. Meni nije smešno, tebi jeste, odbrusila je Aneli. Daj, nemoj me zajebavati, govorio je on. Nemoj mi se obraćati, izgorela je od besa Ahmićeva. Podsjetimo, Maja se u ponedeljak uselila u belu kuću i odmah započela flert sa Janjušem, koji je zasmetao Aneli. Odmah ga je izvela iz bele kuće i napravila ljubomornu scenu. A bivši košarkaš je predložio da bude sa jednom 7 dana, pa sa drugom, a da publika odluči sa kojom se od njih dve on bolje slaže.